Greni PC, dame i gospodo, dobro došli na novo dno ovog kanala. Ali ovaj put imamo intro. Ovaj put smo u šumi. I grafika je poprilično fina, ne mogu da verujem. Krenuo sam s namjerom da kritikujem ovu igricu. Ali ovo za sad izgleda poprilično fino. O, to je ta kuća. O, to je ono što se krije na kraju ovog tunela. Bakica, izađite jednom, želite da probate nešto novo, da izađite sa starijom ženom. Druga slika, ona vas juri po njenoj kući i u podrumu vas dole baca i želi da vam radi stvari. Učite na mojim greškama. Nemojte sa Greni da izađite na sastanak, ima da vam kaže sve ono što želite da čujete. What the fuck was that, ha? Okej, what's up, vidite, o tome vam pričam. Izađite jednom na sastanak, druga slika. Vi ste kod nje u podrumu i želi da vas poljubi. I to niko ne želi. To niko ne želi, drugari. Ali da vidimo, PC verzija trebalo bi da je bolja. Trebalo bi da je, kao što vidite, dan 1. Sve novo. U redu, shut up. Sve novo. I svi mi ovde volimo Greni. I Greni voli nas. I mislim da je u tome i problem. I zašto je sve crno? Uzmi prokletu lampu. Uzmi flashlight. Znate šta, imam plan. Plan je veoma jednostavan. Želim sa bakicom da završim jednom za svakda. Bakice! Slušaj me ovamo. Ja i ti imamo istoriju, ja i ti smo bili zajedno, radili smo stvari. Ljudi ne moraju da znaju o tome, znaš, ne moraju baš sve da znaju. Da li mogu da... u redu. Moramo sad da vidimo. Ne mogu da trčim. Cogwheel, fuck cogwheel! Za sada! Hej, Greni, baby. Deo pumparice, to je ono što nam treba. Plan je, drugari. Plan je da smo napravili grešku i da je ona tu. Ne možemo da pričamo ovome, ne, vidim da sa tobom, ti si žena, ti si nerazumna žena. Ti si, trči, samo trči, pre nego što napraviš neki komentar i naljutiš neke ljude, samo trči. Otvori brzo, aaaa. Trči vamo, malo si uplašen, to je sve u redu, uzmi pumparicu i get the fuck out odavde, buddy. Get the fuck out, ima da sklopimo pumpu, ima da je ubijemo, ja nam za svak da... Po peti put! Tako je, ovaj put ima da bude još jedan cogwheel. Znamo gde se krije cogwheel. Idemo easy. Easy and steady as she go. I da, gde sam ono stao? Izveo sam je na večeru. Shvatio da nije to. I evo me sada ovde. Tako da, nemojte to da radite. Ponekad se neke stvari ne isplate, drugari. To je u redu, ali nije u redu kada vam kažem i vi to uradite. Sada kad ovo pomerim i ona tu. Ima da me precepi stvarno. Okej, run, tam gde je drugi deo puške, ima da sklopimo pumpu, ima da napravimo ovaj krš od auto. Proklet, nice, još buka, obožavamo buku, pravi buku dok još možeš, onda uzmi ovde čuči, samo se sakri čuči. Ovde se završava, ovde ja i ti se rastajemo, ovaj put odlazim i ne vraćam se više. Nekada moram da stavim tačku i da kažem to je to, kraj, neće ne prosto ne ide među nama. Ne znam, možda su godine u pitanju, možda ta palica, možda te demonske oči, nisam siguran, ne mogu tačno da uperim u čemu je problem, ali problem je tu. E, također i ovde nešto obično zna da se krije, ali naravno, sada da nema ništa. Okej, znate šta, možda bi mogli ovo da otvorimo i da pokušamo da izbegnemo ovu zamku nekako. No, F to remove, hold F to remove, jap, samo ćemo da se vratimo nazad i super napredak je to bio. Znate, napravili smo 5 metara i vratili smo se nazad. Jao, bakice, skroz si blesava, bre. Te pukle si, ne želim da si igram s tobom ništa. Idemo vamo, gurni ovo, push. Like a man, kao pravi man. Malo mi drhti gasale, ali je i dalje dubok. I to je ono što se računa, majko mu. Idemo vamo. Jao, ima da nam treba da oborimo onu stvar sa ono gore, drugari. Oh my god, znate o čemu pričam. What the fuck, šta će mi ovo beskorisno je? Ali nema veze. Nema veze, uzmi. Ima sve što je beskorisno. Da bacimo u ovaj tunel ovde. Useless shit jedan. Jel dolaziš? Normalno da dolaziš. Kad ti nisi došla? Ki? Karki! Bitch, imam karki. Gurni sve ovo. Da li se nešto krije ovde? Special key. Special key, šta će mi pokreti special key? Zašto nalazim beskorisne stvari? Nema veze. Samo ih sakuplje, to je ono što je bitno. Uzmemo i ovo i bacimo ga također i ovde. I sve, drugari, svima da bude fajn. Da li kada sam ikada rekao da ima da bude fajn i da nije bilo fajn? Jesam, je li bilo to nekada? Nije bilo, shut up! Nije bilo! Ej, džubre staro, obično znaš da budeš tu. Tu si, znam.
gore nešto, nema ništa. Znam, I know you, znam te kako misliš, znam kako spavaš, vidio sam ti i traume, do kraja života ima tu sliku da vidim. Da li se ovim beše mogu gepek da otvorim? Ja, mogu gepek, baci karki tu, uđi ovde, sedi tu, it's fine. Imamo čekić, tako da ako baš bude gusto, znate, uvek možemo... Znate, uvek možemo da izveknemo. Mislim da nam... Ima, baci ga tu. Baci tu. Ne možeš da mu uhvatiš. Ne možeš da uhvatiš tu uhvativo. Trči gore sad, brzo. Pre mene si došla, kako je to moguće? Džubri jedno, stavila si kuti ovde. Okej, tamo se nalazi super duper easter egg. Sada vam, dodge. Idemo dole. Okej, idemo dole. Ovde se također nalaze stvari. Brzo, proveri to. Klikni na to, čovječe, majko buć, nas je. Želiš da umremo? Jel to želiš? Jel s ove strane dolaziš? Jel s ove strane? Ovde nema ništa. Kreni, beskorista si. Nemaš ništa u ovu prokutu kuću. Ima da stavim ovo otvoreno da znam da sam pogledao. Otvori ovo brzo, pogledaj, nema ništa. Neću da se igram sa tobom, hide and seek. Koliko puta? Da ti to kažem da neću da se igram sa tobom, hide and seek, trči. Sve je fajn. Nije brzo od tebe, ti si the shadow. And the flames. And hide. Hide. Like a man! Kao pravi muž se sakri. Pa onda imamo problem ako mi vidiš ovde jer sam bio poprilično siguran da sam se sakrio. Ne, baba, ja gore treba da idem, ne ti! Da li postoji drugi prolaz? Ne postoji, moram ovim putem. I got a plan, drugari! Nemate brige. Jeste da nam je, znate, odmah tu, iza nas, što nije najprijatnije, ali, oh my god, ovde mračno. Pipni ovo. Hajde! Sveđa mi se kako je ovo samo palo. Idemo dole. Vraćamo se nazad u podrum. What the fuck, oh my fucking... Dobro sam. I'm back. Očekivao sam to celo vreme. Bio sam spreman kao pravi muž. Nemoj slučajno da sam vidio nekog u komentari dole da je napisao sam se uplašio. Nisam se uplašio. Saplio sam se. Da li bih mogao da te zabagujem? Moram ponovo u podrum dole, ne bude si iza mene. Moram u podrum da idem po special key. Također... Imam i ono drugu stvar što mi treba. Special key, jes, to mi treba. Gore se nalazi meso za onog glupog pauka. I'm a believer. Then I can't live without my fucking mind. What? Wow, nisam očekivao da ima da bude ovako teško uopšte. Najozbiljnije, počinjem da razmišljam kako mogu da izglučujem ovu glupu babetinu. Gde mi je oborila? Moj special key mi treba. Stavile si dve zamke na isto mesto, glupoću jedna. Pipni special key. Yes, tako je, pipni special key. Otvori ova dva, da li ima nešto ovde? Ne, nema ništa, beskorisno je, sve je beskorisno ovde! I sakri se ovde, jer ne znam da li Džubri ima Superman sluh, pa je čula ovo. Ej, gospodine pauku, ako se ne varam, ti želiš meso i onda ima da izađeš. A ja ima da trčim kao da je... Kao da je kraj sveta. Okej, sve u redu, sve je fajn. Imamo svećicu za ovo tamo. Šta mi treba za ovo tamo? Treba mi da uzmem da presečem stvari. Ima glupu kameru, zato mi zatvori. U redu, treba mi da presečem stvari. Nije problem, drugari. Idemo od dole, ima da stavimo ovo u naš podrum. U naš super duper podrum. Sad, iza mene, tu je. Đubre prokleto, znam kada je tu. Aha, to je mala buka bila, nisi čula. Ne zanima me. Ne čuješ to? Čučni dole. I baci stvar. Baci. I onda uzmi makaze ove. Ima da još išamo. A fuck, već je ćelova. Šta ćemo da radimo onda? Okej, kao flash, Iggy. Kao flash, pipni to. Uzmi to. Počni da paničiš. I pip ćeš dugmiće. Ajde, come on, push! Čujem je. Oh, fuck me! Nije me videla. Baba. Okej, nije me vidjela. Imamo ključ, ali ne znam koji. Oh my god, kako si glupa, nisam tamo, ovde sam. Znate šta, fuck. Ne znam koji je ovo ključ u pitanju. Sada ćemo to da vidimo. Ona mora ovde da prođe u svakom slučaju. To je kak... Safe key! Hajde, safe. Imamo ovo od bunar. Stvari nam se tako lepo poklapaju u životu. Ovo je neverovatno. Neka bude nešto korisno, kao na primjer... Deo puške! Znam gde je jedan deo puške. Treba mi još jedan deo. I bilo bi lepo da se nalazi ovdje. Gdje je lubenica? Evo, tu je lubenica. Nisam se baš tome nadao. Nije kao da mi je to baš trebalo, ali... To je bila greška.
Kako da stavim lubenicu? E. Dolazi, dolazi, uzmi ki. Padlock. Padlock je beskoristan za mene trenutno. Ne, nije, treba mi da otključam garažu. U redu. Pipni tu. Ja, yeah. dok nije tu. Jest, baci to tu. I onda, brzo. Safe place. Sad, izađi, brzo, trči. Iza mene je... U redu, gde, gore imam pumpu. Dodge, nice. Neću da se igram. Koliko puta to treba da ti kažem? Ne želim da se igram sa tobom. Stara si, nisi zanimljiva. Cogwheel. Uzmi prokleti cogwheel. I beži nazad, okej. Šta ima ovde? Imam wrench! U redu, treba mi wrench. Treba mi jedna, otpalim odavde jer je sve ovo čula. U redu, imam wrench. Šta mi ovde treba? Otvori ovo. Playhouse key. Okej, to je dobro. Nemam pojma gde se nalazi, ali nije strašno. Imamo za kola. Kola, to je ono što želimo. Koli da palimo odavde. Oh my god, drugari, oh my god, stvarno. To mi treba. Treba mi akumulator. Jedva čekam da izađe greni kompetativ. Mislim da sam poprilično, znate, prvo u ovoj igrici, nije da se hvalim. Oh, wow. Ovo je lični prostor. Personal, beži dole. I kako nije poginulo od ovoga, ne znam. To je moja strelica. Jesi ti to htjela da me poljubiš? Ili sve u redu, bakice? Oh, nice. Šta će meni greni kada ja mogu samog sebe da ubijem? Haha, engine party bio ovde celo vreme. Greni, našao sam ga. Nisam ubio bakicu, verujte mi. Đubre se uvek prati, beži! Smetaš mi, ne mogu da prođem od tebe. Proganjaš me čak i kada nisi u svesnom stanju. Sve u redu? Uzmi i baci to ovde na ulaz. Zašto uvek odleti prokata strelica? U redu, tamo je. Idem da stavim motor, baby. I ovde, i sve što nam je ostalo je... Karki, gde je karki? Ovde je karki. Ja, okej, tu je karki. Sve što nam treba je benzin. E sada, fuck, gde se to nalazi? Našao sam gorivo, sve u redu, drugari. Yes, it's time to go. It's time to fly away. On the wings of the butterfly. Okej, to je bio fail, ali sve u redu. Samo ćemo ponovo. Pani dole. Uzmi gorivo. U redu, to bi trebalo da je to. Uzmi ključ, znate, zatvorimo gepek. Zatvorimo ovo ispred. Bar se nadam da je to sve. E. Yes. Drugari, radi! Napred! Ponovo! Again! Sad i nikad više. Ovaj put je kraj, baba. Ovaj put se i ti više ne vidimo. Sviđa mi se kako je točak na auto skroz pod uglom od 45 stepeni. Žao mi je, Greni! Nemamo, ej ti više ništa zajedničko, morat ćeš da nađeš drugog. I'm leaving you. I kao i uvek, lajkujte taj smash i favorite neki komentar. I vidimo što u sljedećoj epizodi. Ćao! What the fuck?